Maja Marinković i Slađa Lazić razgovarale su u radionici dok su slagale stvari. Jel si provalila da nemam nijednu drugaricu? Dobra sam samo sa Sanjom, rekla je Maja. To je kao samo za stolom, prije si bila dobra sa Stanijom, Marijanom, a sljedeća sezona ti je bila sa dečkom, pa nisi imala drugarice. Sa kim ti je bilo najturbulentnije, govorila je Slađa. Janjuš, otkrila je Maja. Moj taki sad ne može da kaže, ona je luda, evo šta mi radi. On kad dođe u studio pa kaže, ovo je nečuveno, pritisak mi je 200 sa 180, a luđi od mene 200 puta, rekla je Maja. On je navikao da živi sa tim pritiskom, dodala je Slađa. Ovaj komplet sam nosila kad sam se pomirila sa Filipom prošle godine, baš sam ga voljela, ali je ispao govno, pričala je Maja, koji je ispao veće. Janjuš, on je mene ostavio trudnu, nikad mu to nisam oprostila, sve ali to nikad. Filip nije loš za druga, ali je veliki ženskaroš i ja to nisam mogla. Mi smo dvije budale, jesmo bili energija, govorila je Maja. Vidim da i kad ste bili prijatelji da ste funkcionisali top, a kad je sve krenulo, jebi ga, dodala je Slađa. Nismo se uklopili, jesmo, ali volio je da švrlja. Nismo imali problem, ali ja sam bolesno, ljubomorna. Ne znam kakva si ti u vezi, ali ja sam ljubomorna, rekla je Maja.